Pogledajte, vamo. Što mi je rekao sreć, samo da smo srećni, ne znam što da radim. Ali ka nama pogled, ka nama pogled, to. Mnogo mi što nas očekuje u maju. Hvala vam puno. Ova pesma je, koliko sam slušala ostale, malo je drugačija, vrlo je moderna, energična, nešto što mi možda nismo do sada slali na Euroviziju. Tako da, možda konkurišemo time što smo, što ćemo postaviti nešto što se baš i ne očekuje od nas. Šta ti obećavaš, šta misliš, kako ćeš proći? Obećavam da ćemo da se predstavimo fantastično i da ćemo definitivno biti zapaženi. A sada sve ostalo i šta očekujem, ne volim mnogo da prognoziram. Šta ti misliš, šta je snagove pesme, poruka? Pa poruka je ljubav. Ovo je ljubavna pesma.